često to je ekipa Metalca, kako se očekivanje? Pa, čeka nas težak duel u Valjevu. Oni se pojačali tokom prethodne nedelje. Miloš Grišić je pojačao reket Valjevaca. Mi dolazimo u Valjevo posle poraza od OKK Beograda, koji definitivno nismo očekivali da će se desiti kod nas kući. Definitivno da imamo veći pritisak, da moramo da pobedimo ako želimo da ostanemo u vrhu tabele pred početak balona ABA 2 lige, koji počinje za nedelju dana. Spremali smo cijelu nedelju, trenirali smo naporno. Očekujem da odigramo dobru utakmicu i da iz poraza izađemo kvalitetni, da naučimo na nekim greškama koje ne smiju da se dešavaju u narednom periodu, i to je to. Gospodine Nedoviću, šesto kolo gostovanja u Valjevu protiv ekipe Metalca, kako se očekivanja? A posle teškog poraza u Čajetini od ekipe OKK Beograda, koja, opet moram kažem, je zasluženo pobedila, idemo na jedno gostovanje koje sigurno neće biti lako, gde smo u prethodnim godinama iz iskustva uvek imali teške utakmice. Nekada smo dobijali, nekada smo gubili. Što se tiče te utakmice, nama ništa drugo ne preostaje. Mi idemo da pobedimo iz razloga da anuliramo ovaj poraz koji se desio ovdje u Čajetini. Mislim da zadatak neće biti lak, da je to jedna iskusna, dobra ekipa sa dosta dobrih pojedinaca, gde su se pojačali sa Glišićem u ovom posljednjem kolu protiv Kolubare. I naš zadatak neće biti lak, ali mislim da smo mi ove nedelje, bez obzira na taj poraz, vrlo brzo se okrenuli daljem takmičenju, jer je liga duga i ima još dosta da se igra, i ekipa je se dobro trenirala, dobro spremila, i mi u Valjevo idemo da pokušamo da ostvarimo novi trijumf.